Stanoviću da ćemo sad sa ovim odličnim bedom Sjever Srbije otpevati pesmu od Čabana Dajanovića, molim te, pa ćemo posle nešto drugo, ali od Čabana, samo za mene. Samo za san. U Čabane Daja su se urojela sada svako dine, a moja vojdevina, a moja vojdeva, kere su maneja. Vrhunski, brate, kao u Nemačkoj, zato sam te znao. Zbog ove pesme sam ga...